reći, neću sada da pričam zašto, zato što sam u onom klipu prvi intro stavio u deskripciji zašto sam snimao. Mada pustimo sad to, nego htio sam da vam pokažem jednu mapu koju sam napravio pre 5 minuta. Zove mi je TNT eksplozija. Kao što vidite, samo vidite gore, koliko je ovo TNT-a, potrošeno je preko 1.000.000 TNT-a. To sam napravio sa bandom, ko ne zna šta je band, to je jedna drvena sekirica iz moda World Edit, zato sam to napravio. I da sam samo da vam pokažem ovu mapu, da ako hoćete da je skinete, imate link u deskripciji, pa zapalite ovaj TNT i vidjet ćete kolika je ta eksplozija. Vidimo se u sljedećem klipu.